ovdje pa ću morati vidjeti. I danas ću vam samo reći nešto o mom našem kanalu. Ok. Snimat ćemo razne gameplaye, vlogove i dosta puno raznih stvari. Tako da. Ok. Prvi video će se odmah uploadati posle ovog. Drugi video znači. Ok. I ovo je bilo sve za ovaj video. Lajkujte ovaj video, šerajte prijateljima i tako dalje.